Dotle je sve odgovaralo, pa nisam glup, pa niko vam nije glup. Svi to logično kuže. Ti si da je odgovaralo dok si nije uvalio. Pa tako je, i to bi joj dalje odgovaralo. Pa meni se nije uvalio. Pa se uvališ i dalje bi odgovaralo to. Ja nisam ruža, nisam boga, nisam. Pa ti si uvalio, šta je se uvalio? Ti si jedan ološ bezobrazni, vidi. Ološ jedan bezobrazni. Ološu. Zašto? Kreten. Priča, ja sam veliki, gospodin kaže, da si, ti sad našao gde ćeš da se uvališ, bila si uvaljena, sad si našao drugo mesto da se uvališ, pa onda tako pričaš. Sram te bilo, ološ jedan veliki gospodine, bre. Ajde, beži tamo. Ne, ne. Znači ti dalje tvrdiš da je istina. Da je živa istina, ne, da. Ne, mene samo zanima kao, ona se meni uvalila. Prvo, brate, poželjan sam, drugo, lep sam, drugo, pametan sam, nisam glup. A što se ne bi zaljubila u mene? Ne, nego on govori kao uvalila se zbog višeg cilja. Ne, ne, pa to i govori o tebi da si top čim ti se uvalila, razumeš? A ne uvalila. Znači ja sam kreten kome se uvaljuje. Ne, ja sam neka... Zaljubila se u mene. Ja sam neka debilka koja gleda da se uvali nekome. Zaljubila se u mene, jer on misli... Ja uvaljem bilo kome. Mirjana, izvini, on misli... Zbog para, zbog svega što ima. Da, to je poniženje za nju, ne za sebe. On mene vređa ovim. Ali znam, ali ja hoću da opravdam... Veliki gospodin, kaže, ja sam veliki gospodin. Gledaj, jesi. Ona se zaljubila u mene, nisam ja neki boga ljubav. Ne može da se zaljubi, pa mi se zaljubila u pare i u to što sam popularan ili ne znam šta. Aha, ti kad kažeš uvalila, misliš da se financijski uvalila. Ako on misli da se njemu uvalila iz određenih razloga, ja mislim da se u mene zaljubila najiskrenije, ne mislim, nego znam da se zaljubila najiskrenije u mene kao u mene, ne u moje pare, u moju muziku, ne znam šta, nego šak kao šak koji je polupan, razvaljen, ležao tu, kome su tu bile i Jane, ali ona znaju u kakvom se stanju. Zaljubila se u to moje nešto, možda u energiju. Jel misliš da se zaljubila ili da je on sigurica? Znaš, sad sam ja boga. Jel misliš da se zaljubila, uvalila ili on sigurica? Pa ja ne znam, videla je ovaj tu neku priliku, muzika u onoj, zato je išla dalje. Aha, znači ipak uvalila. Sad je išla negdje dalje, pa dala zato je nisam. Ti bi bila onda više ti kad si sa mnom ušu, već ja mislim da se da je ovo sigurila. Joj, zamislim i ona i zadruge, zato sam bio s tobom. Ajde, čao. Zato sam bio s tobom, daj. Ako tako pričaš, sad ću ja tako da pričam. Šta pričam? Preko tebe uvalio u realiti. Uvalio su u realiti, evo ješ. Šta je pre ovo iza mene? Ja sam njemu pre ulaska pričala sam sa njim i došli smo do toga da ukoliko, kao da li bi ti ušao sa mnom, ja sam njega tad proveravala, gdje on rekao da ušao bih, ali zbog posla do nove godine ja ne bih mogao da uđem. Kada prođe ta sezona, to... Znači on se uvalio u reality preko tebe... Kao ja ne bih mogao ući da sam htio ući bilo kada da počnem zamolbu i da nego razvojem dođem tamo, nemoj pričati. Ako on tako priča, onda ću ja tako da pričam na njegov način. Ti pričaj kako misliš da pričam, nema ti pričaj kako ja pričam. Ja pričam, to je moje mišljenje. Kako ti pričaš tako ću ja? I to je mišljenje od većine. Imam apsolutno pravo. A ti slušaš većinu. Ne, ja donam svoje zaključke. Aha, pa gledaš dalje. Ok, ti se vodiš većinom i tako dalje i tako dalje. Procentima rano si počet. Ne, ali on gleda, gleda, to uvalila. Možda on misli da se njemu uvalila, brate. To je lupio, nema nikada. Onda se njemu uvalila, a ja mislim da se u mene zaljubila. Ne mislim nego znam. Ja i da sam, brate, kad sam bio klošar na klupi, kad sam sedeo, znaš kakve žene su se meni uvaljivale. Tako da, brate, znaš ono, malo glupa priča. Meni su, meni ovo sad što meni veliki gospodin Stanislav Krofak priča da sam bila uvaljena kod njega, sad sam se uvalila, većina tako misli, njemu ispran mozak, očigledno polako počinje mu se ispira mozak ovdje u realitiju i počinje se vodi, ne znam, mišljenjima većine i da lupeta gluposti. Svi znamo kako je pričao što se tiče tih nekih stvari, da li sam ovako, onako, da li su mene zanimale te materijalne stvari, ta uvaljivanja i to da li sam ja radila ili kao što mi on rekao, zamisli još da sam ja njega poslušala, da nisam imala svoj posao. Stani. Sada ovo onaj pravi ili onaj, šta ona misli? Da nisam imala, kao što sam ja rekao, uslov da radim, da toga nije bilo, da sam debil ispala, poslušala njega, imaš sve sa mnom. A možda živiš kao kraljica, nema potrebe da radiš, šta god, gurao para ovo ono. Ja da sam njega poslušala, sad bi apsolutno mogao da se ode po piški po meni, ali ovako ne može. Žao. Sa njim je ona, kako bi mogao da se po piški? Šta hoćeš? Pa ne napadam, pričam realno, druže. Šta? Kažem da ti je sve to što ti si o tom predložio i da ti si uživala u tome, ti da si se vratila njemu, što bi se on tebi popišao ovde, bi ne bi bili ovde, druže.
Znači ti misliš da bi ona lagodno živela, volao bi Rupe da ulazi ovde? Kao što liš ti što želiš da njegova djevojka uživa? Ti, jel voliš? Želiš da tvoja djevojka ili žena uživa? Ti želiš da ti žena uživa? Ne, ja nisam lik koji će da zatvori, da ne radi ništa. Ja sam protivnik nekih gluposti da ljudi bacaju pare na neki. Da dele pare moje djevojci ono. Ali sam i tekako za to da moja djevojka radi i da se bavi poslom koji voli. Muziku, ima da se bavi muzikom i ako misliš mogu da je on branio? Pa ja sam rekao, samo da kažem, samo da kažem, šta pričaš ti? Dolazimo na moje... Da si ti lud, pošto delaš... Pa ti kažeš ja sam lud, razbiraš se sa mnom, ti pričaš o singer žurkama, brate. Što te brigaš šta radi? Ma dobro, što tebe brigaš šta ti? Meni čovjek, ja sam na debati, pričam. Ja, brate, čekaj samo da kažem. Pa kaže se, govori šta si ti sve isto, pa pitaš šta. Boli me kurac, može govori šta god. Marko, seti se ovoga. Stajao sam ovdje, čekajte. Anel, Janjuš, aj posleća. Poslije ćemo o tome, vrlo razli. Evo, ovdje je jako bitno. Kaže, ja ovdje sjedim. Jako bitno. Druže, niste stavili zbog mene. Pričaj, šapusti. Ne mogu, brate. Aneli. Želi mi da on čuje. U onom trenutku, kad sam ja rekao da sam stekao sliku takvu, na konto svega iz vašeg života i na konto toga, radi ovo mjesto, nudim ti posao, nudim ti taj krug. Kad sam ja rekao da si limitirana bila. Nije bila limitirana, mogli ići pijat, mogli ići pijat, A ona je sada potvrdila to što ste vi negirali, to ja kažem. I sada. Ono što sam rekao da si je limitirao, nije limitirao. Ok, ali ona je sada potvrdila. Nešto mu fali što ja pričam. I zato kad sam ja rekao limitirano, na konto svega toga kad sam doneo zaključak. Pa to nije istina. Ali dobro. Ja ne znam što je istina, to je vaš. Vi ste svi mene napali ovdje za stolom. Aha, to je to. Evo sad imamo njeno priznanje. Alo, kakva je to žurka na polju, šta vam je bre? Imamo njeno priznanje. Ajde, mnogo si igraš. Ajde, ovo mi je mnogo. Stvarno mislite da neće, zato što ste top? Pa ne treba. Ajde, sedi. Znači, što se tiče, ne znam da li treba ošte, ja sam već rekla što se tiče posle i svega, ne treba ponovno. Znači, vi smatrate on nije normalan, on smatra vi niste normalni i tu je kraj. Jel imaš još neko pitanje? Imam. Reci, pitanje. Da li ti je žao sad što si to rekla, ša? Samo to za tebo. A swing žurke, eto, to mi jedino glupo što sam rekla, ali mi to nisam izdanice, niti mi sad s te strane, da sad kao osjećam grižu savesti što je to ovdje tako javno, mi to nikada ne bi izneli, niti ja, ja sam iz tog razloga... Njegova devojka može potvrditi da ja tajne ne odajem, čak i neke stvari... Pusti ti njegovu devojku i potvrda batali ti to... Ja nisam drukar! Znači, kao prvo svi znamo da sam ja... Ti Maja imate tajne. Ne to, nego za prošli reality za zvezda. Da, imaju, dobro. Šta? Imaju nemoj taj. Ti meni ti. Nemo mi naše, tajne smo mi zajedno u kombini. Imaš ti tajne s mesorom? Da, jeste. Hoću da kažem da. Da, ti si rekao da znaš šta je svašti kad ste se svađali i da možeš da pričaš šta ona tebi priča. Sve ono odavde što je izušeno i sve što znam. Ajde, nemoj šta ti da lažeš, sram te bilo, da prebaciš na Mensura. Ne, ti meni kažeš za Maju, ja sa Majom ništa nisam imao. Maja, ja nisam išao na piće. Maja, ja nisam išao na piće. Ne, ne, ne. A ti si išao sa čovekom koji sve ribe cima tad kad je slobodan da ih pegla, ti si išao na piće. Ma, boli me ti, tvoje Maje, znajte tajne. Ćao. A ne znam koje ti tajne imaš sa Mensurom ili sa Orozovićem. Kakve ti tajne imaš što si mi pričao da imaš? Vezano za reality. Šta si htio da iznosiš ovdje? Vezano za reality. Ja nikad ne bi iznao. Za koga? Za Maju? Za Maju. Nikad ne bi iznao. Jel bi iznao ja? Pa evo, znači nije da ne postoji, nemoj da lažem. Nije tajne nas dvoje. Da su oni bili zajedno. Tako da tišina skloni. Mi nemamo tajne nas dvoje međusobno. Nego vezano za reality i za mnogo stvari. Da, da. Pa znam ja, rekao sam. Pa dobro. Ako sam ti rekao, nemaš pojma. Sad ne znam šta ti pitao, jer njemu i biti ne sad ono pravda. Ne, ne, nego ta povezivanja kao ti i Maja imate tajne. Ne zanima me. A ovdje se tri godine unazad zna da nikad. Ne, u njih da soni nešto. Cijela država zna. U ljubavnosti. Ne možeš da nametneš tvoje sranja peri sama. To nisam rekao ni jedne sekunde. Ja si žao šta si rekla za sad za ovo Stanislava što si rekla takve stvari? Što je sad sve to otišlo javno u tripičke materije? Da, ali isto tako, kažem mi to nikada ne bi znali. Ja sam sa Nenadom ulazila u sukobe svaki put kada bi aludirao, kada bi rekao znam i ja neke što ne pričaš o svemu, ja sam se svaki put sa njim oko toga svađala, to svi ovdje znaju. Znači on je kriv.
Uvek sam nije on kriv, kriv je Stanislav što je to iznao. Onda se čudiš pitanju kad ti stigne, da li je na njegovo insistiranje. Prvo, ja nikada aludirao nisam na to, ti si rekla... Ko je iznao bilo šta? Nebitno. Ko je iznao? Ko je iznao ovdje to? Sve je upravo bio na narodu, loštom zao sam, osudite me, zlog čoveka nema da. Ti si rekao da je on kriv jer je insistirao i tražio od tebe takve stvari. Ne, kriva je osoba koja je iznala sama sve od Adoša. Ja ništa nikome... Jesi mu indirektno pretila tim stvarima koje znaš? Ja sam nešto reći, ja njemu, ja nisam apsolutno pretila, samo je on to shvatio kada je Nenad rekao znam ja neke stvari, nemoj da pričam, on je to sigurno iz toga shvatio. Da sam ja nešto rekla, nemoj ja da progovorim o tome i tome, ja to nikada nisam rekla. Sad ko kaže da jesam, laže. Ali ja ne vjerujem da je shvatio kao pretnju, jer sam ja odmah rekao ja to nikada ne bih iznao kao što je on rekao. Ja to nikada nisam iznala, niti bih iznala, niti bi iza mojih usta to izašlo. To mora svima da bude. Ali kako da veruje da ona ne bi iznala to? Ko? A dobro, to je sad druga priča. Kako on njoj da veruje da ona ne bi to iznala, s obzirom da je ovdje ušla... Kao neko kad su ušli, zaklinjali su se na večnu ljubav jedno drugo. Apsolutno ne, nikad u životu. Da sam htjela, mogla sam 115 puta da kažem. Ajde čujemo, što je Stanislav kaže, imam još pitanje. Evo sam reći samo ovo, znači imam oko pet prijatelja gdje su mi išli davno u te stvari. I gdje su mi išli tamo, mi su se tamo ismijavali. Znači mi dođe naš 4-5 i smijavamo se od ovih stranaca. Oni dovedu tamo, želim s njim i smijavamo se. I samo ja ću dati imena, ti svi pet ću dati imena. Nemoj, i neka oni kažu kako se mi ponašamo prema tima koji su unutra. I gdje je moja pamet da bi ja svoju curu bodio tamo? Aha. Ponižavanje, smijavanje. I daš sam radu tamo tim ženama. I sada bi ja vodio svoju curu tamo. Sad, ja, nije problem. Ja mogu ti ko? Šta ste se potpalili kad se priča o jebačini? To su išli, mislim, smijavali od njih. Pa koji jan? Sprdnju od njih. Ja bi svoju curu vodio da radi sprdnju od njih. To moraš biti. Onda govori da je kada ju je pitao po ovoj njegovoj priči, da je proveri da li je taj tip. Ako ne laže, naravno. Ali ako ona nikad nije išla na ta dešavanja, kako bi je proveravao? To meni samo nije logično u svemu tome. Ali šale, pričamo, sad ne znam o čemu pričamo, ja pitam tišno. Jel bi to tebi promenilo mišljenje o njoj kao partner? Ajmo logička, sad imam kuću, imam sve obitelj. Ja da svoju ženu vodim, da je vratim ponovno. Ja nisam bila svoja žena. Koja je to da bi dovedem tako u kuću. Pa možda ti to ne smeta. Ti si mene možda smatrao s prdnjom i tako. Ne, pa evo ti što tapšu tebi pored sa njihovom ženom, njima to ne smeta. Yes. To su idioti, to su kreteni. E, pa dobro. Ali tek sad prvi put to objašnjava. Ali šta je čovjek koji dovede svoju ženu tamo? Idiot. Prvi put to objašnjava na ovaj način da je to njemu bilo zajebancije i življavanje. Pa zašto mi razlo da imali, smijali se kreteni? Zašto mi onda rekao, evo, zašto si mi rekao 100 puta, mene boli ovo, jako hoću neku devojku, ja sad tu da se cimam sa nekim, da se zajeba, jesi mi to rekao ovako? Kako? Da se ja sad tu sa nekom devojkom cimam, da se muvam, da je polje do ovo do ono, tamo lepo idem, izaberem kakvu hoću, budem s njom bez pića, bez priča, bez udvaranja. Što je tako pričao ako je to bilo podsmijevanje? Pa to je to bilo, to je to bilo. Zada primjer, ja imam curu s kojom idem na večeru, idem sa... Ja sam je ovako rekao, znači, ja sam živio. Čekaj. Imao sam jednu večer jednu, drugu večer drugu, treće večer treću. Imao sam žena koliko sam htio. Naprimjer, išao sam nekad odem, ne dam se ništa od toga, odem vikend, odem tamo i budem u svojom oću. I onda sam joj objašnjavao, šta bi ja onda, naprimjer, ja da hoću to raditi. Čekajte, slušajte ga. Ja da to hoću raditi, ja ne bi uzao curu. Ne bi imao curu, ako hoću to raditi. Šta će mi jedna cura? Ja sam htio curu da mogu ići na večeru, u kino, da živim s nekim, da bude cijelo vrijeme neka osoba sa mnom. Ja da sam htio to raditi, da sam htio nastaviti to raditi, pa ne doveo nju doma i radi to na skrvečki. Pa nisam glupa, ja sve sa glavom radim, ja sve što radim, radim sa glavom. Miona, što ti te stvari... Evo, Miona, ti ne veruje klima glava. Pa možda, imaš i moći, ja znam što ja znam. Janjuše, brate, mnogo podržavaš, ajde, molim te, stani. Meni ošte nije sprdnja, majke mi, to što je tebi sprdnja, ženske, ludilo, zebancija. Brate, ni meni stvarno ovo nije sprdnja i nije kao to, mi smo mangupi. Da, kako razumeš ovo što je nju zvao? To? To je zajebancije, ljudi moji. On kaže zajebancije, a ona kaže ozbiljno. Jel bi se ti zajebavao s tvojom devojkom da ide da je drugi? A si joj, ljudi se zavisi od čoveka kako čovek reaguje. Naprimjer, ja moju djevojku ne dam da pipne, da je pogleda muškarac, kao ja vjerujem da i on to. Možda se zajebavao, možda nije, ali ja mislim da je se zajebavao. Ona kad rekao, ide, ja odmah rekao, vozi doma, vozi doma. Za vikend, hoćemo da idemo tamo. Vozi doma, odmah. To je normalno što se... Miona, šta kažeš? Ništa, ništa. Dobro je. Čekaj, Sarislav, ako si jednom pitao, nije jednom. Miona je odbila. Niko! Da bi neko odbio. Ja imam svoje mišljenje, ja znam što je istina. Ima pet ljudi koji si išli sa mnom i šta smo radili odmah. Šamarali, tukli i
ne znam šta nismo radili po njima i smijavali se o njima. I oni gledali, dođeš mambo tamo da vede ženu, mi se smijavamo po njima. Pa nisu idioti, da, pet, tamo i radi, on je cirkus tamo, tera. I sad ne govorite što je vodio svoju suru i svoju ženu. Da, da. Dobro, nije nas briga za to, to. Pričamo o odnosu njega i Milana, koga briga za te stvari. Mene je Đedović. Tražimo adresu kad izađete. To je divni seks. Lokaciju. Ovaj, Milana, a zašto, na primjer, kada ustanete, kao što ste sinoć ustali, pričate onako, a ne izgovoriš, na primjer, sve ovo što sada pričaš? Mogu ja reći? Reci. Zato što ona zna, duboko u sebi zna šta je istina, znam i kako je. A ovo sve što je pričala tamo, to je pričala da se dodvori drugim. Misliš da su laži zato, koje zato priča, priča da bi se... Zato je pričala tako. Točno zato je pričala tako. Jesi lagala? Šta trepćeš? Prvo ne, govori. Nisam, apsolutno nisam lagala. Apsolutno sve što sam rekla istina. A opet u duboke duše znaš šta je istina i šta je bilo, kako je bilo. Apsolutno. Lađo. Duboko, evo, najdublje iz sebe sada da izvučem istinu, to je sve živa istina. Pa ti nisi samo normalna. Samo nije trebalo da ti kažem normalna. Bilo kome, ali s druge strane, niko od tih ljudi pa nije to iznao. Možeš ti da se lečeš jer idi, voliš to, stran, idi, da pa šamaraš, da biješ, pa da pitaš devojku da ide na ta mesta, idi, pa ti si za lečenje, tako znači, da... Znači, čim se ja tebe smatram, onda sam tebe zvao tamo? Ne znam. Evo. Pa evo, zapitaj se onda. Verovatno ti sam, misliš, verovatno misliš, sam tako, bila sprnja kao tako, i pola ako veze. Tako, verovatno je ako pokušao da od te polovine druge da bude ako sprnja to tako. I to je to. Eto, i verovatno je to tad isto želo. Mislim, pokušavao da ima neku liberaliju. Da si odgovorila da želiš da ideš sa njim na ta mesta. Šta misliš, šta bi ti rekao? Bila bi u Srbiji ponovo. Evo, iskreno ti kažem, mislim da bi otišli. Koga briga za vas dvoje? Da sam ja pristala, da sam rekla... Da, ja najiskrenije mislim da bi mi otišli tamo na vikend da. I to je to. I vratili se u normalnim odnosima. I vratili se jer to je njemu, kako je meni pričao, najnormalnije. Ma ono je normalno. Evo sad ja i Milice pričamo, da li je onda, možda logično ovo, da li ste za tih 9-10 meseci, godinu i po dana, u toku seksualnih odnosa, da li si primetila neke njegove fetiše, frustracije? Brate, sad, nećemo o seksu, ja pričamo o pozivima. Šta te boli? Nisam znala šta boći. Pa ne, to nas ne zanima. O vašim seksualnim odnosima, šta li pitajte moju devojku budalaštine? Ne moram. Ne, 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 alo, ja određujem o čemu pa se priča. Pa recimo je ćuti, priča preko tebe. Znači, ne interesuju nas budalaštini galosti, pričamo da li te shvata ozbiljno, te nije shvata ozbiljno u trenucima pozivanja tamo. To ko šta voli, da vam evo, se govna jedu, evo, ne jedu, to nas ne interesuje. U trenucima pozivanja tamo, pitao si da li je bilo ozbiljno, ali tako? Ne, o tome pričamo. Dobro. O činu poziva. Dobro. Ne o dešavanjima dobro. Tamo i dobro. Budalaštinama koji ljudim, kojima ljudi, koje ljudima u ovom trenutku pričinjavaju zadovoljstvo, jer su na televiziji pa ne mogu... Vidi, tada smo znači bili, živjeli zajedno u vezi ozbiljno s hvatrom i ozbiljnom devojkom, to mi je predstavio i pitao me, ja sam doživjela najiskrenije, jer je to njemu dobro, normalno... Dobro, smatrao sam je kakva je znači, i htio sam je voditi tamo i kad znači, je odvede tamo, vratite doma i doviđenja. Da bude u braku, ako je tako, sa ženom, lakše da je bude tako i doviđenja. Ti misliš da je on lik koji bi mogao da bude u braku sa ženom i da odlazi tamo i da funkcioniš normalno, u braku i da ima decu s njom? Ako bi to ta žena prihvatila... Bože me sad. Očigledno. Čim je rekao da njegova, kad je to iznao, kad sam rekla da je glupo zbog ćerke, kaže, oni sve to znaju. Ja kažem, ćerka, ti znam, kaže, da. Pričao sam u podcastu o tome. On što ga nisi šutnula tada? Pa ne, to je ovdje zašto rekao. Zašto nije? Ne, što ga nisi kad si saznala to, rekla mršpičko ti mater, koga ti zove. Zašto nije? Dalo, jedno, zato što sam ju, šta sam jučer rekao, zato nije. To. Ja sam bilo šta napravio u tome času negde. I opet bila sa mnom. To zato to što sam rekao što si normalno... Bilo šta napravio i onda će opet biti s njime. Dokle god ne nađe trećega. Neću, kad nađe trećega, onda će pljuvat po ovome. I tako je, tako će biti. I to je to, to je život. Jesam kod tebe pljuvala partnere? Pa ja te nisam toliko ne spričala, jesi pričala si ovo i ono dva, ona što je živo u Kragujevcu, sve si pričala o njemu, pričala si onome prije što je bio u Kragujevcu. Ja generalno... Ja o tome, a cijela sam ja rekao koju riječ, ružno. Da, prema ja generalno... Dečima, evo, ona tu cijela ne priča, ja znam o njenom prošlom dečku, o pretprošlom dečku, znam šta su radili, znam kak se odnosio bilo koji prije, ali sam ja rekao koju riječ. I ja znam isto sve. Evo, onda dobro. Pričala sam. To je normalno i ona zna o mojim vezama. Isto. I Nenad je meni pričao, imao sam toliko i toliko veza. Dobro, to što može sutra ako se naljuti na tebe da ispriča sve to. A slobodno pa brate, svaka Marko, duša me blati i ako sam dobar i loši šta god Marko, sam blati me. Tako me boli. I on je meni pričao kakve situacije imao
Alo! Zašto se razveo, šta mu je žena radila nakon braka, kako se on ponašao, kakav je život imao nakon braka. To su sve normalne stvari. To su stvari iz odnosa, naljutio sam se, razveli smo se, ovo smo ono. I ja sam njemu pričala kakve su mi bile veze, koliko sam veza imala, kako su se obhodili, ne o tajnama partnera, nego kakve sam imala situacije, šta sam doživljavala, preživljavala, kako sam funkcionisala, koliko dugo sam bila u vezama. Znači, ovo ti je prvi momak o kome si... Ja znam i kombinacije u bendu i ove neke stvari. Ja nisam imala nikakve kombinacije. Znam ništa, ne pričam ništa. On može da iznese slobodno iz vodnosti. Ne. Sve znam, slobodno može da priča što god može. Ništa ne znam. To je sad kontra nam. Ne. Pa to je kao da je rekao, to je to. Jel ti to ona pričala ili... Ne, to sam čuvao s druge strane. To sam čuvao te jedne prijateljice što... Dobro, Mari, ja nisam ja glup da postavim pitanje, nek meči. Znači, to si čuo od nje ili od nekog drugog? Ne, od ljudi kada je ona to već bila, kada mi je napravila neke stvari, kada sam pokušao da dođem da kažem informacije, onda sam dobio te informacije. Šta juriš za njom kad smo je čuo? Tako je, onako je ovo, tako sad. Znači, to su stvari koje si čuo nakon njenog ulaska, ovdje ti nisi... Kada je bila tu, kad sam ja pokušao da unesem informacije, da nisi ovo što ja pričao. Jesi, to saznam te stvari. To sam bio rekao, da saznam, neće jedne reći reći. Jer ugrožavam i druge ljude. Eto, dolazimo do stvari, da li su bile ili nisu bile pretnje, da li ovako ili onako. Miona, ne ono, indirektno kada si govorila... Apsolutno, ja nisam znala dok on nije ovdje rekao da on zna neke stvari, da je on čuo od neke ženske osobe. Tad sam prvi put čula da sam čuo sa nekom ženskom osobom da je pričao o meni. Da, ali tad si isto rekla, hvala Bogu što još nisi pričala vezano za njega. Samo ne, si samo to da rekla jer postoje još do gore. Rekla sam, gledaj, on to što... Bio sam i sa nekim ljudima iz benda njegov, prije sam...